Dobar dan. Zdravo, priđem. Ja sam Marija Anđelković, došla sam danas da radim doping kontrolu. Ovo je naša legitimacija, moja službena legitimacija, da ti se predstavim. Ja sam doping kontroler antidoping agencije. Došli smo na osnovu podataka koje si ostavila u Adamsu. Znaš da si ostavila sat vremena ovde, da ćeš biti, tako da smo došli da te testiramo izvan takmičenja. Danas ćemo ti raditi doping kontrolu urina i doping kontrolu krvi. Sve ću ti objasniti kasnije. Sada mi je potrebno samo da ustanovimo da si ti, jel tako, Ivana Španović, tvoj identitet i da te praktično u ovom trenutku obavestimo o doping kontroli. Molim te proveri, ovo su tvoji podaci. Adresa na kojoj se nalazimo i molim te potpiši notifikaciju ovde. A si spremna, možemo da probamo? Kreni. Znači, ja ću ti, Ivana, objasniti sada šta ćeš ti da radiš. Tokom doping kontrole sve ćeš raditi sama. Prvo što radiš, uzimaš neku od ovih čašica koju god izabereš, uzmi, tako, raširi slobodno ovu plastiku, proveri da li postoji neko oštećenje, ne postoji nekakva rupa i tako dalje, i otvaraš do kraja. Molim te, kada budeš uzimala prste, samo nemoj da stavljaš u čašicu, uzimaš je tako s polja, slobodno otvori, zatvori sa poklopcem. Ok, sad ćemo krenuti ka toaletu, da daš svoj uzorak. Kreni, ja sam iza tebe. Ruke operi samo vodom, nemoj da koristiš sapun. Tokom procedure ja moram da imam uvid u davanje uzorka, to znači da kada budemo ušli unutra, ja ću ući sa tobom, ne možeš da zatvoriš vrata, ja moram da budem svedok davanja uzorka, samo ćeš svoje trenerku da spustiš do kolena, majicu ćeš da povučeš, znači, iznad struka, tako da ja mogu da imam uvid u središnji deo tvog tela. Minimum koji moraš da obezbediš je 190 ml urina, ako bude bilo ispod toga, radit ćemo parcijalno davanje uzorka. Sada imaš pravo da izabereš jedan od ovih kitova koji se nalaze, oni su isti, znači po tvom izboru. Dobro, samo ćemo da pomerimo ovako. Molim te sve baci u zatvori. Stavi sve na sto, izvadi sve što postoji u kutiji, i kesice i flašice. Tako, prvo što radiš, moraš da proveriš brojeve. Postoji 5 brojeva. Brojevi se nalaze na kutiji, na poklopcima i na flašicama. Znači, postoji 5 brojeva koji moraju da budu isti. Spusti poklopac na stol, slobodno. Baci crveni čep, ne treba. Znaš zbog čega postoji bočica A i bočica B? Dobro. Šta se radi sa A? A se odmah testira, a druga se čuva. Tako je. Ti 90 ml minimalno raspoređuješ u bočicu A i u bočicu B. Znači, prvo ćemo sipati u bočicu B, vidiš ovde liniju na flašici, to je minimalno 30 ml. Ista takva linija postoji u bočici A, to je 60 ml. Uzmi slobodno svoju ruku, tako. Sipa, ja ću ti reći kada staneš. Još malo, stani, slobodno. Ostatak sipaju u bočicu A. Slobodno možeš da zatvoriš, oba čepa su isti, ne postoji razlika. I čuješ taj zvuk, tako je. Slobodno do kraja, probaj da otvoriš. Proveri da li curi, okreni naopačke, stavi ovde. Isto radi sa bočicom B. Sad ću ja isto to da proverim. Znači, verovatno znaš, ali ove bočice ne mogu da se otvore, one su u laboratoriji praktično, da kažem, negde seku jednom posebnom mašinom i tvoji uzorci su od ovoga momenta, od kad smo ih zatvorili, sigurni na svom putu do laboratorije gdje se analiziraju. Znači, to je bitno da znaš za tebe kao sportistu. Radi sigurnosti, pakujemo jedan drugi uzorak u ove plastične kese. Ostavit ćemo ovako da možemo kasnije da proverimo brojeve, a sad ćemo da krenemo da popunjavamo moj formular. Prvo što ćemo da uradimo je to da ćemo da prepišemo broj
ćemo da odredimo specifičnu težinu. Znaš zbog čega određujemo? Znači, postoji određeni minimum u laboratoriji ispod koga oni ne mogu da testiraju tvoj uzorak. Merimo je pomoću ovog digitalnog refraktometra koji pokazuje vrednost na ekranu i vrednost koja nama treba jeste da bude veća od 1,005. Ukoliko je ispod 1,005, praktično ti moraš da daš ponovni uzorak. Znači, tvoj uzorak trenutno ima odličnu specifičnu težinu, tako da ti nemaš taj problem. Formular inače popunjavamo na engleskom jeziku zbog toga što u laboratoriji gde šaljemo koja je u Beču, znači oni prosto mora da bude uniformno. Pošto nije bilo dodatnih uzoraka, sve što ostaje prazno na formularu praktično mora da bude precrtano, odnosno da znamo da ne može da se dodatno popuni. U prethodnih 7 dana, da li si uzimala neke lekove ili suplemente? To znači neke vrste... Uzimala sam suplemente. Vitamin C. Ja ću pisati, ti slobodno diktiraj. Dobro, vitamin C. Kreatin. Vitamin C. Kreatin. Dalje. Glutamin. Dalje. I Whey-protein. Sad kaži mi, da li si slučajno uzimala neke lekove? Nisam. Kaži mi, postoji jedan deo koji se tiče tvoje saglasnosti vezano za testiranje. To znači da kada oni završe sa ovim testiranjem u laboratoriji, jedan deo urina koji ostaje, oni mogu da koriste u svrhe istraživanja i ispitivanja anonimno. Znači, ne postoji bilo kakva identifikacija sa tobom. Da li se slažeš sa tim, možeš da prihvatiš i možeš da odbiješ? Može. Prihvatiš, ili tako? Znači, drugi deo naše kontrole je u stvari uzimanje uzorka krvi, pošto danas radimo uzimanje urina i krvi. Kao i sa urinom, isto imaš pravo da izabereš jedan od ova 3 kita koja stoje na stolu. Ono što prvo trebamo da uradimo to je da ti izabereš jedan od ovih kitova, slobodno, stavi na sto, redu, i izaberi jedan od ovih jedne epruvete koje su nam potrebne za vađenje krvi. Prvo pogledaj samo da li vidiš da je to neoštećeno, da li se slažeš da ne postoje nikakve rupe, prekidi i tako dalje. Dobro, slobodno možeš da otvoriš to. I stavi sve na sto, da možemo da vidimo. Da izvodim sve? Slobodno stavi sve na sto, tako je. Dobro. Znači, sljedeća stvar koju radiš, proveravaš brojeve. Samo što ovde imaš i brojeve na ovim nalepnicama koje će nam trebati kasnije, pa te molim da se složiš da su svi brojevi isti. Jesu. Su svi brojevi isti? Jesu. Dobro. Sad ćemo pristupiti vađanju krvi. Pre nego što krenemo da vadimo krv, moramo da ispoštujemo proceduru, a to je da znamo da si ti sedela 10 minuta pre vađenja krvi, što je bilo, tako, dok smo završili ovu proceduru, i da 2 sata pre vađenja krvi nisi imala treninga. Je li tako bilo? Jeste. Dobro. Onda možemo da pristupimo vađenju krvi. Držali se to barem 3 minuta, ako pogledaj samo slobodno, možeš da baciš ako želiš, da bi lakše mogla da rukuješ sa ovim. Ja te molim da sada otvoriš bočicu A i bočicu B, pruvetu. Sada ćemo ove pruvete staviti u te velike plastične, a samo te molim zbog transporta da prvo staviš ovo crno unutra, slobodno dole, i ovu drugu. Slobodno stavi jednu drugu pruvetu. Tako kako si krenula, tako je u redu. I u drugu isto. I zatvori ih slobodno. Isto proveravamo, znači da li mogu da se otvore. Ne. Vraćamo ih isto u ove plastične kesice. Zatvaramo. Ovako. Da vidiš broj. I sad ćemo samo da nastavimo sa procedurom do kraja. Ako prvo pišemo broj, ćeš ti posle da proveriš. U vađenju krvi imamo i uvek ove nalepnice koje koristimo, tako da ću ih ja sad zalepiti na formulare koje ćeš i ti dobiti i one koji idu u laboratoriju. Pre nego što u stvari završimo, postoji jedan dodatni papir koji mi popunjavamo, a tiče se, direktno je vezano u stvari
za vađenje krvi. Ovaj niz pitanja koji ću ti ja sad postaviti u stvari pomažu laboratoriji u tumačenju rezultata i u stvari pomažu nama u tumačenju rezultata, a tiču se, na primjer, toga da li si imala dobro to takmičenje, da li si trenirala neku veliku nadmorskoj visini i tako dalje. Tako ću ti ja sad samo postaviti pitanja na koje ćeš ti odgovoriti da ili ne. Na kraju doping kontrole bitno je za tebe kao sportista da znaš da imaš pravo na komentar. To znači da praktično sve što ti imaš kao neku vrstu sugestije ili zamerku ili tako i nešto tome slično, moraš da uneseš na ovaj formular u delu koji je predviđen za komentar sportiste. Pitam da li postoji neki komentar na ovu doping kontrolu, da li se slažeš da sve proteklo u redu? U redu. Trenutno nemaš predstavnika sportiste, to polje je predviđeno, na primjer, ukoliko se nalaziš na takmičenju, pa je trener sa tobom ili lekar, fizioterapeut, onda se on ovde potpisuje i on praktično prisustvuje celoj proceduri i potvrđuje njenu vjerodostojnost, zajedno sa tobom proverava broj kita jednog i drugog i tako dalje, tako da uvek kada se nekom takmičenju imaš pravo na svog predstavnika koji onda ima ovde svoje mesto gde se on takođe potpisuje. Pošto ga sad nemamo, mi ćemo ta polja precrtati. Ja upisujem svoje ime kao doping kontrolor i potpisujem se. Sada dolazi onaj deo koji je u stvari za tebe najvažniji, a to je mi zajedno proveravamo sve podatke, što znači da moramo da proverimo brojeve na uzorcima krvi, brojeve na uzorcima urina i molim te proveri sada brojeve. Prvo proveravaš broj kita za urin, slažeš se. Proveri, molim te, broj kita za krv, u redu, i ovo su lekovi koje smo naveli, moje ime i tvoj potpis uvek dolazi poslednji i posle toga se ništa ne menja. Molim te, potpiši se. Je lepo da imaš dokaz o doping kontroli i da ovaj papir čuvaš. Oni drugi papiri koji postoje ovde jesu u stvari onaj papir koji je takođe bitno da vidiš, to je ovaj papir koji ide u laboratoriju, pardon, koji ostaje naravno nama. Ovo je papir koji ide u laboratoriju i na njemu, kao što vidiš, ne postoji tvoje ime, ne postoji nikakav način da se otkrije tvoj identitet, samo postoje brojevi ovih kitova, zbog čega je vrlo bitno da ih proverimo, da se složimo da su tačni. To je to. Ovim smo završili doping kontrolu. Hvala ti. Hvala. Hvala.